danas vaš Srbija će biti u prilici da u poglavljima, da tako kažem, učini još jedan iskorak. A ja bih rekao da je Pirot poodavno već u Evropi. Daću vam neke primere. Tigar Tires, vi ste često u Evropi u kontaktima sa brojnim ambasadorima, imamo sportiste koji su u Evropi, IPA fondovi su nam veoma uspešni i tu smo u Evropi, sa Helpom ste zajedno ruku pod ruku takođe u Evropi, s Naledom i tako dalje. Dakle, to su neki detalji koji takođe daju vrednosne elemente ovom gradu i vašoj politici. Pa vi se sećate da sam ja proklamovao cilj kao mladi pretendent na mesto predsednika opštine da od grada koji ima miris ruske kasabe napravimo grad sa proevropskom orijentacijom i sa mirisom neke evropske male sredine u kojoj se lepo živi. Mislim da smo na dobrom putu i kad se sad malo vratim na deo vašeg razgovora gde sam rekao da su se kockice sklopile, mislim da jesu. Dakle, izgradnja koridora nam puno znači, izgradnja fabrike Michelin nam puno znači, jer je to stecište evropskog duha. Ljudi odlaze na putovanja, ljudi odlaze na usavršavanja, ljudi iz Evrope dolaze ovde na usavršavanje i poslovne puteve. Imamo bilingvalno odeljenje u gimnaziji gde se već ljudi edukuju i deca edukuju i na stranom jeziku. Mnoge sportske objekte, infrastrukturu smo uradili, mnogo diplomatskih odnosa smo uspostavili. I čuo sam jednu izreku koju sam zapamtio još kad je Peđa Marković bio, a sećate se Peđa, ni zbog čega drugog, zbog velike brade koja mu je bila... Ali izuzetno pametan čovjek. Koja mu je bila prepoznatljiva i bio je predsednik Skupštine Srbije. Kada je dolazio i kada je otvarao sportsku halu, on je rekao da voz ka Evropi, srpski voz ka Evropi, ide brzinom najsporijeg vagona. I to je potpuno tačno, kompozicija ide brzinom najsporijeg vagona i zato moramo da razvijamo lokalne sredine da i one budu brze. Dakle, može Beograd po svemu da bude spreman za Evropu, ali ako nije Pirot, ako nije Zaječar, ako nije Vranje, onda smo i dalje na Balkanu. Svaki vaš kontakt sa ambasadorima, svaki projekat u IPA programu, svaki vaš susret i skup u Naledu, bio je pre neki dan Help, to je skok u Evropu. Dajte mi tu neke detalje, recimo ti razgovori sa ambasadorima Francuske, SAD-a i tako dalje. Iz svega toga izvlačimo koristi, ne samo što znaju gradonačelnika Pirota, već evo ovde američka vojska na što radi, sa Francuzima imamo. To su takođe primjeri koji su dobri. I o IPA programu mi dodajte posle. To smo više puta ponavljali, dakle svaki kontakt jeste specifičan sam za sebe, sa svim donatorima imamo dobru saradnju i nalazimo... Ali to je vetar u leđa za sve napred. Tako je, nalazimo zajedničke sržave gde bi mogli da sarađujemo. Što se tiče IPA fondova, prvi rezultati su objavljeni, bilo je veliko interesovanje. Prvi krug je prošlo preko 300 projekata, što znači da je... Po meni, nemam tačan podatak, ali ako je prvi krug prošao 300, sigurno je baš, bar još polovina od toga odbijeno zbog administrativnih procedura na prvu loptu. Dakle, od nekih 450 projekata objavili su da će finansirati u narednom periodu 36. Od tih 36 mi smo prisutni u 4 projekata. Dva smo glavni nosioci, u dva smo partneri, što je dosta veliki uspeh. To su? To sam ja... i rekao, ako se sećate u nekim najavama, da ćemo biti zadovoljni ako prođe 3 projekata, evo prošlo su 4. Neki su nam na rezervnoj listi, što znači da ako neko odustane ili nekom uskrate finansiranje ili se desi da odobre nešto više para, da će i ti sa rezervne liste proći, kao što smo u prošlom periodu to i imali priliku da vidimo. I pripremamo se sa ovim projektima koji su odbijeni ili zbog koji nismo stigli zbog nekih administrativnih procedura da predamo u celini, da na novom konkursu koji se najavljuje za oktobar, novembar ponovo konkurišemo. Glavni projekt u kome smo prošli jeste rekonstrukcija tvrđava Kale, što je vrlo značajno, i drugi jeste, odnosi se, nosilac je Centar za socijalni rad, odnosi se na poboljšanje zdravstvenog sistema u bolnici, to je nastavak projekta Baby Boom. Ono što, gde nismo dobili podršku, gde nismo prošli, što je meni posebno žao, jeste izgradnja veštačke trave na
stadionu Radničkog. Verovatno ćemo morati da pokušamo da taj projekat ostvarimo u saradnji sa Fudbalskim savezom Srbije, jer je to nećemo od toga odustati, jer je to zaista potrebno našem gradu. I nastavit ćemo da te projekte prekogranične saradnje jednostavno forsiramo kroz našu kancelariju za lokalni ekonomski razvoj. Mnogo je, kažem, interesovanja, ljudima se čini da je lako doći do evropskih para, nije uopšte lako i pogotovo, kao što sam rekao, u konkurenciji sa 400 i više projekata iz mnogo gradova Srbije i Bugarske.